jednom kad naučiš da radiš sa Dudom, ovaj taj njegov sistem reprezentacije je kraći period i mnogo brže se to sve dešava, ali u klubu je sve maltene isto. Vrlo planski sve radi i u reprezentaciji on isto planski radio. Ja se sećam od 2009. kad smo ušli u finale, on je bio naravno srećan i rekao mnogo brzo se sve desilo. Smo bili najmlađa ekipa. On je samo želeo da uđemo u četvrt finale pa da olimpijske igre budu vrhunac te selekcije. Da, na kraju se desilo da mi nismo ni igrali olimpijske igre, da smo igrali finale evropskog, polufinale svetskog,